Viki. Pa konačno smo te našli, ali joj, što se kriješ, od koga se kriješ i šta joj, se to dešava? Ja radila sam trenutno ovo i onda moram da držim ovo. Šta si radila? Radila sam usne koje moraju tek da se otopi ovo što sam već imala, pa će opet doći da... Ali to ti ne smeta da pričaš. Pa za sad mi ne smeta mogu. Prvo da te pitam gdje si. Šta se s tobom dešava? Portali preplavljeni? Jo, ti portali su katastrofa. Pa ništa, tu sam. Sad sam trenutno u Beogradu. Malo Nemačka, malo Beograd, tako da, eto, to su... Šta si to malo u Nemačkoj? Pa malo tamo odem, eto. Imam neke obaveze. Reci mi, ovo sve što se piše, mini ja. Dečko, jeste, nije bivši, ko je, šta je, čiji je na kraju? E, naša, ja i mini dečko smo se, eto, samo to mogu reći, upoznali na nekom afteru, tu se slikali, to se skomentarisalo tako kako su novine plasirale, ali nema tu ničega između nas dvoje, tako da to je jedino što moram da kažem i moram da nemam to. Kakvi su to afteri da se vi tako srećate? Pa eto, tako splav. Kako te ja ne sretim na jednom afteru? Pa ne znam, izlazimo na istim mestima onda, očigledno. Da, znači nema ništa između nas. Nema ništa. Uh-huh. E, ovako, da te pitam vezano za šesticu. Nagađalo se da si išla da potpisuješ neke papire, ugovor. Jesi odustala na kraju od šeste sezone? Pa, znaš što, ja sam potpisala ugovor još u novembru, ali sam odustala zato što nisam psihički još uvek spremna ipak za projekat i nisam uspjela na kraju krajeva da se nešto dogovorimo, tako da će ova sezona ostati ovako za sada, ali tu sam za sljedeću sigurno. A ti žao što nisi ušla kad vidiš pa šta se sad tamo dešava? Pa nije mi žao, zato što se dešavaju gluposti, čiste i mislim gluposti. Uopšte mi nije ova sezona interesantna, niti ima nešto interesantnih osoba tamo, pričamo o muškarcima, jel te stvarno, da li ima bar jedan da ti je... Pa možda ima, ali sad ajde, ajde, ne mogu, nisam ja to videla uživo da bih ja to mogla sad ti kažem. Ali onako, neko da ti baš zapadne za oko, sad ne mogu ja da uđem i da ciljam sada i ne idem ja samo tamo zbog toga, sad šalo na stranu. Ali ništa interesantno mi sad tu nije da bih ja sad tu ušla i nešto napravila. Mislim, znaš, koja je poenta ući ako... Ne možeš ti nekako... A i što bi ulazila na pola? I što bih ulazila na pola, jeste i ovako ostalo još 4 mjeseca do kraja, čini mi se. Tako da bih bolje ući od početka do kraja nego na pola. Uh-huh. Šta se dešava sa tvojima? Pričali smo baš letos vezano za starateljstvo. Dokle to sve stiglo? To je stiglo do toga da je moj suprug bivši mene tužio i da sam ja otišla, traže izmenu starateljstva i na kraju se on njeni pojavio, tužio me, znači... I sudija je oborila tu tužbu kao nevažeću iz razloga zato što se nego nije pojavio, a tužio me. Tako da je to uradio iz nekog revolta, ali sam zato ja njega tužila i danas sam bila baš na sudu za neplaćenu alimentaciju jer sam rekla da ću mu naplatiti sve to s obzirom da je ušao u reality preko mojih leđa i onako me isponižavao kao njegovu bivšu suprugu, kako god, i majku djeteta. Izdao razne detalje, tako. Da, za sve to tužba legla, tako da danas sam, eto kažem, ti bila i tebi sam zato rekla da ću možda malo kasniti, ali eto, stigla sam. I šta očekuješ od toga? Je li ima izgleda da se to završi u koju korist? Danas sam dala izjavu u javnom tužilaštvu Smederevu, tako da ću otići na još jedno saslušanje, to je to. Naplaćujem mu tu alimentaciju u posljednje 3-3,5 godine. Koliko tu ima novca? Pa ne znam, sad nisam ja računala, ali za 3-3,5 godine što nije davao svom detetu, naplaćujem ja. U stvari ja naplaćujem za dete, naplaćujem za sebe. Ja sam to pustila jer nisam željela da naš, ajde sad ću ja njega juriti za novac, ako ne, mislim, osjećaj za te stvari što bih imala ja. Ali postoji reality kada vidim kako je on onako bezobrazan i onako ljiga ispao izlobno, onda naravno da ću uraditi tako stvar, da ću ga tužiti za sve to, kao što sam i obećala. Da. Kako je devojčica sada? E, super je, sada posle ovog intervjua idem kod kuće svoje, sutra... Ona je sad sa tvojim bakom, je tako? Da, sutra idem da promeni prebivalište koje se vodi u Kragujevcu i polako je pripremamo za školu. Tako da, super je. Kako ona doživljava mamu? Mama je poznata, verovatno, je pa, čula... Pa, znaš kako, sad ne znam, ljudi, eto, leto smo imali situacije kada smo izlazili tamo u mjesto gdje ona živi, gdje ja inače živim kada nije Beograd u pitanju, ljudi su prilazili da se slikaju ovo, ono i ona zna, a sada već ne jer je
kod kuće i zima je i onda ne idemo toliko ni napolje na ta javna mesta, tako da, a i u suštini mala je, ne zna ona baš što da razlikuje, tako da je. Puno se pričali o tome, puno se pričali o tome da si, da li će te baka primiti, neće, u svoj dom, pa, da li si ti tamo dobrodošla ili ne? Da, naravno da sam dobrodošla, ja sam posle mog izlaska iz reality otišla pravo kući. Kombi me vozio kući, nije me vozio ni na jednoj drugoj adresi. Tako da su sa pravom bili ljuti, ja sam iskreno bila sa pravom ljuta na sebe i dalje. I baš zato ti kažem da su to neki razlozi zbog kojih ja sada ne bih ulazila, jer nisam psihički spremna da napravim opet neke greške zbog kojih tamo sam svesna da neću ih kao napraviti, ali taj prostor i to vrijeme provedeno tamo i kada si psihički nestabilan generalno i pogotovo što je to jako dugačak period tamo gdje sam ja bila. Mislim da ću napraviti možda nešto gore ili iole isto i to su neke razlozi zbog kojih sam se ja povukla sada. Dok ne budem malo stabilnije onako u svojoj glavi da mogu ponovući. Gdje je Marko? Marko je valjda u Švajcarskoj. Da... Se čujete? Ne čujemo se, nismo. Jesi uspjela da preboliš tu ljubav? Pa sad, da li sam uspjela da prebolim ili još uvijek volim, to u suštini više nije ni bitno. Da li je on prebolao i da li dalje voli? Ni to ne bih znala, ne bih umjela da ti kažem, a ne bih ni znala. Dobro, jel te se seti nekad, jel ti pusti poruku, jel ti se pa, javi? Seti se o mene, seti me se, kako ide Anđela ona pesma? Seti me se ljubavi stara. Rado te se setim ljubavi stara. Da, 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 ljubavi stara, tako da verovatno. Dobro. Znači da ipak je to nešto lepo što ostalo iza vas. Bilo ružnih stvari, ali je ipak ljubav je ono što ostaje na kraju. Da se sećate. Ostala je samo ljubav koja je bližnja. E sad, vezano za ovo što sada gledamo. Ti kada si ulazila, mi smo radili intervju sa tobom i sama si bila sve dok kakvi su tekstovi izlazili. Sve devojke su bile na stubu srama, sada imamo tamo ova dešavanja kakva imamo, da. Evo ti konkretno šta misliš o tome. Ova, recimo, eto konkretno Anđela koja su sezoni kada je bila sa tobom, kako se pokazala i kako je ovaj, bila je ponosna što je bolja od svih devojaka, da kaže. Kako ti sad gledaš na to? Pa nekako ja ne gledam na to da sad meni to nešto bljak fuj, zato što je nekako, ne mogu da kažem da sam ja iz tog sveta ili tako nešto, ne želim sad više ni ja sebe tako da nekako prezentiram jer više nisam tamo. Ali nekako mi je sve to očigledno jer takva devojka sa takvim stavom i ponašanjem od prošle godine sebe ne bi dovela u situaciju da uđe u takav show program. Jer to nije show program koji je samo smješan i mi pričamo viceve, ne. Mi se tamo psujemo, ima fizičkog kontakta, ima seksa, ima raznih stvari. I ona je toga bila svjesna. Tako da je ona i ole tog stava i ponašanja iz takve porodice, ona sebe ne bi dovela u situaciju da dva puta uđe tamo. Tako da, jednostavno, u prvoj sezoni bila jako mentalno onako spremna, izložila ona to dobro, ali eto koliko čujem iz nekih novina ili ne znam, Mate je nešto bio je valjda i rekao da nije tu bilo samo to maženje i tako dalje. Mislim da je bilo nešto više. Da, mislim da je tu bilo možda i nečega više. Ali da je to Mate ispao gentleman pa je to prekrio do kraja, ali ja to sada se ispostavilo na kraju da je sve to istina. Tako da ništa novo, ali me je sada žao iskreno. Iz razloga ne zato što je obrukala sebe ili tako nešto, nego zato što smatram da se možda i jeste zaljubila, ali da je sada sve to propalo, a kada si tamo u prostoru sa osobom koji si zaljubljen, a ne možeš doći do nje, to ti jako sada psihički problem, zato i prolazi kroz tako i hoće da ide kući i hoće napolje i tako dalje. Tako da me je sada žao nje. Ali žao u suštini samo zato što se na neki način jesam zaljubila. To kako je osoba, očigledno ne bi ulazila tamo da je jole dobro. Šta kažeš za njenog partnera, za njen izbor, pa za Zvezdan? Pa mislim da je Zvezdan dosta stari muškarac od nje i mislim da fizički po meni nije muškarac za ono, otkinuti glavu i odletiti za njim. Mislim da je imala mnogo bolji izbor tamo ako je htjela da uplovi u neku avanturu, vezu, ljubav, šta god, kombinaciju. Tako da, mislim da je to nula. Da li bi se ti možda zagledala u njega? Ne, evo ja kad kažem da ne bi, onda znaš koliko ima da. A šta kažeš za njegovu suprugu, eto, videla si, svi to komentarišu, da li tu postoji dogovor, ne postoji? Pa znaš kako, ja ću ti reći jednu stvar, ne znam da li tu postoji dogovor ili ne postoji dogovor. Da mu je supruga jako vešto namazana jeste, da će krenuti sve to u svoju korist hoće, zato se nije pomirila sa njime.
da će možda na kraju pobediti i to me ne bi čudilo. Tako da ono ulaženje ovako i puštanje u svog muškarca sa nekim s kim si provela 15 godina, znaš kako je to osoba i nije prvi put vjerojatno da je Zvezdan nju prevario ili ona njega, ne znam šta se tu sve dešavalo. Tako da mislim da oni nisu klinci i deca da sebe dovedu u tu situaciju. Tako da će tu biti pobjeda i bit će popularnost na njom. Ostale dešavanje, šta ti je zanimljivo što vidiš tamo? Eto. Pa ništa mi realno nije zanimljivo. Ovo što rade Maja, Filip, Alex, Car, mislim, Filip ko Filip, on je svake sezone isti, vrti tu oko malog prsta, ajde on je muškarac, Maja Marinković, ništa iz sezone i sezonu sve isto, Alex Nikolić je sebu kanalila za sve pare, mislim, realno. Tako da, eto, mislim da su me dosta devojke oprale u ovoj sezoni. Ako tako mogu da kažem, oprale su me na 90 stepeni. Tako da ne želim da ulazim da se više blavim. A s kim se družiš? Jel si ostala s nekim u kontaktu? Pa nisam ostala. Dosta devojaka koje su sada ušle iz prošle sezone, napolju su bila okej sa mnom i dosta da toga tu izdešavalo. Loše po njih, dobro po mene. U tom trenutku je bilo dobro i po njih. Ali slušala tamo i u nekim redovima su me ispljivali onako pošteno. Tako da i da sam ušla, to ne bih, ja bih sve rekla onako, ti znaš mene da ja dobro putam, da ja ne mogu da lažem kada su te stvari u pitanju neke. Tako da nisam zadovoljna time, tako da se ne družim ni sa jednom od njih. Tu sa nekim iz reality likovima sam okej, pa ne znam, neću ih sad spominjati, nabrajati to još pre realitya. A družim se samo sa jednom devojkom i uglavnom su to muškarci koji su na drugoj strani, tako da su mi oni najbolji, ovako, šta više. I mnogi se pitaju, eto, imamo primjer da je Dalila postala voditeljka i Tara također, Misica je i ona vodi ima svoju emisiju. Šta si ti planirala da radiš i šta je to čime se sada baviš kada se sve završila? Eto, nisi ušla u šestu sezonu, eto, šta je sad tvoje neko? Pa ništa, prodala sam roditeljsku kuću u Kragujevcu i sada trošim te pare, pa kada nađem neki normalan posao, da nije da radim u kancelariji ili da budem voditeljka s obzirom da nemam vokabular kakav imaju oni, onda ću naći pa ću vreći. Misliš da su one elokventnije od tebe? Ove što ne, sam nabrao? Ne, nisam rekla da su elokventnije, nego da imaju bolji vokabular, mm-hmm. da bolje pričaju. Tako da, eto, biće. Pa dobro, i to se uči ako želiš. A dobro, ja trošim par od Čaleta što sam prodala kuću, bolim u Lugoviću. Na kojoj se relaciji, rekla si, Beograd? Beograd, Nemačka, tamo idem gore dole, svoju kući, to je to. Znači, eto, možemo da te očekujemo u sedmoj, ako bude se uopšte... Naravno da će biti sedmoj. Posle ovakvih skandala ja bih napravila doživotno. Super. Možemo da vidimo još jednom kako da, ti... Naravno. Pošto je vrlo sad malo bolje, dobro. Bolje sad. I eto, kako se ti sad osjećaš posle toga? Završila si? Jel misliš da će biti to sad pa sve? Pa ja ne sumljam u doktora Rezinskog, mislim da će to biti top. Eto, krenuli smo od Usana, bit će tu svašta nešto što ćemo raditi. Šta to, da čujem? Pa dobro, ne znam, još uvijek smo u dogovoru, u pregovorima. Šta bi trebalo, šta možda ne bi, šta bi mi stojalo, šta ne. Tako da ću ja rado obavještavati. I ovdje te pitam za kraj. Šta ti reality doneo da je dobro, a šta, ajde da kažemo prvo šta je dobro? Nije mi donao ništa dobro, donao mi je to da odem sa drugaricom danas u restoran i da jedem palačinku i da se im bulji i da ne mogu da jedem u kolu. A šta je loša strana, ono što ti je ostavilo gorak ukus kad se sve to završilo? Ono što sam rekla na početku o mom poslu, za koji smatram da to nije neki, da to nije posao, nego da je to više neko sponzorstvo koje svaka druga devojka danas upražnjava manje ili više. Sugar Kako daddy, to sponzorstvo? Šta je to? Pa eto, sugar daddy, nađu nekog plate piće, malo 100-200 eura, parfem neki dobar i tako dalje. Tako da sam to malo nije ni bitno što znači, znači, sada si sama svoj čovek i sama sebi plaćaš sve ja to što si nabrao. Ja sam sama i bila. A neke stvari si rekla, evo još moram to da se dotaknem toga, neke stvari si izgovorila kada smo radili tamo ispred klinike gdje ste radili. Si tada neke stvari možda namjerno govorila da bi bila zanimljiva o tim nekim sponzorstvima, o nekim... Naravno, pa bolje da lupetam gluposti nego da tamo pričaju, da sedim, ne. Meni je lakše da se lupetam, tipa je onako na svoj račun da se našalim i tako dalje. Ali ja nisam imala u vidu da to u stvari milion da to ide dalje. Gleda, to izgubiš totalno pojam. Ali onda kad bolje razmislim, bolje mi je bilo da sam ušla i sedela u bundi i bila 24 sata našminkana
i da nisam bila u vezi i da su me tako ljudi pamtili nego po tim nekim mojim, da kažem, lapsusima i biserima koje sam govorila. Ja se ne perem, možem misliti kako god, šta god hoće. Dovoljno mi je ovo što ja vidim svakog dana i od devojaka i od muškaraca, tako da se teše. Odlično, hvala ti. Ništa.